malu Nikolinu, desit će se već u petak. Koja Nikolina, od koje bolesti je ona nažalost bolesna i ko sve može da dođe, kako da pomognemo ovom detetu, reći nam Jovan Milić i Emilija Jovanovski, koji su danas uživo sa nama u porodičnom magazinu Sedmi dan. Dobrodošli. Hvala, i zaista mi je drago što ovako medijski možemo da pomognemo maloj Nikolini. Koncert je u petak, to je jedino što znamo. Tako je, na ideju Emilije Jovanovski, koja je inače članica Saveta za humanitarne aktivnosti i Saveta za socijalna pitanja Kancelarije za mlade, došli smo na ideju da napravimo jedan događaj putem koga ćemo mi kao mladi ljudi da pomognemo maloj Nikolini koja je boluje od teške bolesti i eto, mi se nadamo da će u petak sala Simfonijskog orkestra u Nišu biti prepuna i da će biti puno onih ljudi koji žele da pomognu toj devojčici. Nažalost, u poslednje vreme vrlo često možemo da čujemo da je deci potrebna pomoć bilo koje vrste, naročito ovako kada je teška operacija u pitanju i kada roditelji nemaju finansijskih sredstava da to nekako urade, i onda se grad uključi i brojni ljudi, mladi, stari, sve koji mogu da pomognu na pravi način. Tako je, i grad i privatne fondacije našoj sugrađanki pomažu zaista ljudi iz svih, i Marina Adamović iz Banke dobročinstva i mnogi drugi ljudi iz različitih privatnih fondacija. Ono što sam skoro istraživajući na internetu naišao na podatak jeste da je oko 515 dece trenutno bolesno, odnosno trenutno im se traži pomoć za njihovo lečenje u inostranstvu. Tako da, što se tiče Nikoline, to je neki iznos, ja mislim, oko 300.000 eura ako se ne varam, što je zaista previše i malo ko može to da obezbedi, ali eto, tu su pojedinci, tu su organizacije koje na neki način mogu da pomognu, ali ono što znam zasigurno jeste da smo i dalje jako udaljeni od te cifre od 300.000 dinara. Da, ali ono što je najvažnije je da lek postoji, samo treba doći do njega. To je ipak veliki korak, ali je moguće ostvariti. Emilija, kakva je statistika trenutno, ko sve pomaže u akciji? Pa prvo da naglasim da je Nikolina, naša dvogodišnja sugrađanka, Nikolina Ranđelović, boluje od jednog od najređih malignih oboljenja kod dece, u pitanju je neuroblastom. Znači, potpuno iznenada, potpuno bezazleno desio se zdravstveni problem koji je stao na put na njeno odrastanje. Trenutno je, čini mi se, ja mislim da ne grešim, ona je jedna od najviše, sad da ne pogrešim, baš trenutno najviše novca potrebno za nju. Ima dosta dece, tako je, 300.000 eura. Tako je. Dosta dece je prijavljeno i svakog dana raste broj dece na sajtu Budi Human, fondacija Aleksandra Šapića, ali je za nju najviše novca potrebno i trenutno najmanje sakupljeno. Tako da, od kako smo mi krenuli sa svim tim kampanjama, dosta je sakupljeno putem SMS-a, dosta je sakupljeno putem donacije, uplaćivanja. Marina Adamović je najviše prikupila do sada, bar iz našeg grada što sam upućena po uplatama koje se mogu videti na sajtu Budi Human. I to je to za sada. Se borimo, trudimo maksimalno. Želim da naglasim da nije to jedino dete bolesno. Da, nažalost, i da ne mi, mnogo tako, i da mi ne, ne favorizujemo, ali trenutno je najviše novca potrebno, pa krećemo sa Nikolinom. Naravno, i on mislim da se slaže, nastavit ćemo dalje i ostaloj deci za koje je potrebno malo više novca da nego inače da pomažemo. Kako reaguju roditelji? Koliko oni mogu eventualno da preko svojih prijatelja pomognu i da učestvuju da se novac brže prikupi, ako je uopšte to moguće? Pa roditelji su voljni da pomognu. Evo sada imamo, svi učesnici na koncertu su zapravo deca, imamo roditelji iz Čarobne note, iz Dečjih hora Čaroli, i svi oni su onako voljni da pomognu Nikolini. Sada ko koliko može, naravno, da uplati. Ali ono što je dobro jeste da roditelji daju pozitivan primer svojoj deci, da sutra ta deca mogu da pomognu nekome kome je potrebna pomoć. Ono što je Emilija rekla jeste, mi kao Savet za humanitarne aktivnosti ćemo sigurno u narednom periodu imati različite humanitarne akcije, i mi uvek pozivamo, taj poziv je uvek otvoren za sve porodice koje, nažalost, imaju nekog bolesnog člana, da nam se javi, da eto, mi kao Savet napravimo neki događaj koji može da pomogne, barem da smanji taj potreban iznos. Eto, u petak 23. februara od 19 sati u Simfonijskom orkestru borimo se za Nikolinu, a do petka ja pozivam sve naše sugrađane da ukucaju, odnosno pošalju SMS poruku sa tekstom 431 na 3030 i da pomognu našoj Nikolini, da eto, mi svi mladi ljudi izađemo zajedno sa Nikolinom kao najveći pobednici. Naravno, i važno je apelovati, jer ako se ne govori o tome, niko neće znati. Preko televizije, čini mi se, nekako najefikasnije, i putem društvenih mreža, verovatno ste se aktivirali i vrlo često apelovali. Dosta je odjeknuo na, sad ja sam upućena za Instagram, koliko znam i grupa Napredno na Facebooku, dosta se ljudi odazvalo i da pomognu na taj način što će šerovati fotografije, što će šerovati SMS broj.
Tako da što se toga tiče imamo dosta veliku podršku za sada. Da, to je važno. Preko Facebooka takođe. Tako je, svakako i putem Facebooka, tu je zvanični događaj na Facebooku. Ono što bih istakao jeste ko su tu učesnici koncerta u petak. Da, ko će sve doći u petak da nastupi. Očekuje nas svečano otvaranje gdje očekujemo da će se obratiti Stevan Živković, koordinator Kancelarije za mlade, koji nam je dao veliku podršku za organizaciju ovog koncerta. A onda nas očekuje nastup sjajnih folkloraša iz umetničkog društva Mozaik. Onda imamo nastup dečijeg hora Čarobna nota koji vodi profesorka Miljana Radivojević. Onda ćemo imati par solista iz dečijeg hora Čarolija. Imamo tu i jednog sjajnog mladog gitaristu koji će nas onako odvesti na neko putovanje sa različitim pesmama, od one srećne pesme pa sve do nekih zanimljivih, zaista stranih pesama. Kasnije ćemo ponovo imati nastup folkloraša i za kraj nas očekuje nastup dečijeg hora Leptirići i osnovne škole Ćele Kula. Ono što smo mi želeli jeste da napravimo neki malo netipičan događaj. Bilo je dosta koncerata za Nikolinu i za ostalu decu, ali eto, mi smo želeli da naši učesnici budu samo i isključivo mladi ljudi, učenici, đaci i oni koji su u vrtiću, zato što želimo da pošaljemo neku jasnu i nedvosmislenu poruku da mladi ljudi mogu da se ujedine i da eto pomognu toj devojčici. Naravno, i preko muzike je uvek pomoć. Svakako. Čini mi se nekako i brže stigne, bez obzira o kakvoj se pomoći radi. Šta se nastavlja dalje? Posle koncerta Nikoline, verovatno ćete nastaviti da pomožete i nekoj drugoj deci. Koje je možda dete za koje pripremate pomoć kao sledeće? Što se tiče dece, još uvek ne znam, ali ono što je zasigurno jeste da ćemo 16. marta imati u velikoj sali univerziteta u Nišu, imati forum mladih naučnika. Robert, ti znaš, 4 godine unazad najavljamo u tvojoj emisiji. Tako da, često se viđemo kroz program i onda je to... Tako i uvek podržavati i vi i televizija Belami i naše akcije. Ove godine, evo ekskluzivno da najavimo, država domaćin foruma jeste Meksiko. Sećam se da je prošle godine to bio Izrael. Sada onako idemo malo dalje naše putovanje. Imamo sjajne paneliste iz Meksika. Po prvi put nam dolaze i paneliste iz Beograda. Imamo sjajne mlade naučnike. Još uvijek ne mogu da otkrivam. Vidjet ćemo se mi tamo negde pred sam forum. Da, ima dovoljno vremena za najavu tog događaja. Tako je, i ono što nas očekuje 17. aprila jeste netipičan događaj za Savet za humanitarne aktivnosti. To radimo takođe ovako putem naše organizacije. Jeste najveći IT događaj koji radimo sa IT Connectom iz Beograda, gdje nam dolaze suvlasnici PayPala, zatim osnivači CodeCrafta, tako da će po prvi put u Niš doći IT stručnjaci, oni koji nikada nisu bili u Južnoj Srbiji, dolaze u Beograd na tamošnju konferenciju, ali će govoriti i u Nišu na našoj konferenciji, a svakako između tih velikih događaja na mesečnom nivou naš savet oprema đake, porodice, tako je, i svakog meseca bukvalno minimum 3 do 4 porodice opremimo mesečnim namirnicama sa hranom, garderobom, slatkišima. Evo i Emilija, skoro smo se dogovarali oko neke njene garderobe i hrane. Tako je, ima na Instagramu su se mame udružile i onda šerujemo da svako može da se obrati, da se javi, onda su se mame javljali. Sad, na primjer, ako ja nemam određene veličine ili obuću, kao i za decu, onda se jave druge mame i tako smo opremili već u poslednjih 2 meseca dosta porodica kojima smo pomogli. Naravno, često nam se dešava da stvari koje više ne nosimo, operujemo i možemo da poklonimo nekome. To je vrlo važno da se iskoristi, da se to ne baca. I ovim putem bismo pozvali sve građane da mogu da se obrate i Jovanu i meni, može i putem vaše televizije, da svako kome je potrebno izaći ćemo u susret i maksimalno ćemo pomoći. Naravno, jer naše malo nekome će značiti zaista mnogo. Želim vam mnogo uspeha u daljem radu i da koncert u petak za malu Nikolinu bude uspešan kako bi se prikupio dovoljan novac za njenu pomoć. Hvala tebi, Robert, i još jednom pozivamo Nišlije da dođu u petak od 19:00 u veliku salu Simfonijskog orkestra i da svi zajedno kao Nišlije pomognemo Nikolini. Naravno, koliko je to moguće, uradit ćemo svi. Hvala vam još jednom za učešće u 7. danu. U nastavku ćemo pogledati reklame, a nakon toga i zanimljivu priču o cyber.